Horoskop za subotu, 5. maj. Ovan, pokušajte da redukujete svoje obaveze za sledeću nedelju. Provedite vreme sami sa sobom. Bik, kućni poslovi, pojačana senzitivnost, pad imuniteta. Blizanci, sada je vreme za akciju. Ne budite nametljivi. Prolazna glavobolja. Rak, napravite potrebne preseke. Razmislite o skrivenim motivima. Lav, razmislite ko može završiti posao umesto vas. Ipak ćete morati da se odlučite. Vratni deo kičme vam je danas ugroženiji. Devica, konkretizujte svoje ciljeve. Inicirajte neka lepa događanja. Vaga, danas budite racionalni, a ne emotivni. Prolazna nervoza. Psihosomatske teškoće prolazne prirode. Škorpija. Teškoće vas čine jačim. Dajte partneru podršku. Aktivirajte ruke. Strelac. Bilo šta da uradite ili kažete, nećete pogrešiti. Budite umereni hedonisti. Problemi sa zglobovima. Jarac. Vesti koje potvrđuju vaše stavove. Prijatno veče u dvoje. Vodite računa o nogama. Vodolija. Preduhitrite moguće probleme. Pratite svoje osjećaje. Ribe, koristite iskustva drugih. Vreme je za promene. Izbegavajte stresne situacije. Školska olimpijada, budućnost i nada. 9. olimpijske sportske igre učenika Republike Srbije. Sremska Mitrovica od 9. do 15. maja.